Uh, vidi ga, eno ga tamo. Brate, evo ga, moram da proverim za svaki slučaj da opet ne bude neki voiceover. Šta da vam kažem? Pozdrav ljudi, dobrodošli u još jedan novi klip sa Remom. Nadam se da ste mi svi dobro i da uživate. Danas nešto nije dan za uživanje, moram da priznam. Ali jeste da pokrijemo novi CSGO update. Iskreno, ne znam šta su radili od Kantera i gde ovo vodi, ali nebitno, proći ćemo kroz sve da vidimo promjene, da li će to biti velika promjena ili ne. Naravno, bit će tu dosta stvari. Jedna stvar koja treba da vas zanima jeste da Dust 2 više nije u Active Duty Map Pool. Šta to znači? Znači da se više na turnirima neće igrati Dust 2, nego će se igrati nova mapa Anubis. Ja Anubis nikada upalio nisam u životu, tako da ću sad sa vama zajedno da prođem kroz tu mapu. MK sad radi manji damage na daljinu, tako da ćemo i to da proverimo, da imamo koliko uticaja ima to. I AWP ima samo 5 metka, što po meni i jeste ogroman nerf, pogotovo ako uzmemo u vidu da se Kenny je svratio i njemu odmah nerfuju snajper, brat. Unlucky bura za ono, karijera ovako. Neću ja ne previše da dužim, ajmo mi da vidimo te promjene odmah. Može, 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 slažem se, da. Da, rekao sam, slažem se, da. Au. Pogrešno dugme za scenu, pogrešno dugme za scenu. Evo ga ovde, da mi trebaju slušalice, a? Trebaju mi slušalice, vjerojatno ću morati da spustim kamericu malo, da vidimo šta je ovde. E, da, ovo sam spremio za giveaway, rekao sam vam iz prošlog klipa. Tako da spremite se, brate, kidalica digla, gledaj s ovim face stickerima, bolest. Ali, ajde mi, brate, da prođemo kroz promjene i odmah ćemo da upadnemo na mapu koju svi čekamo da vidimo kakva je i šta je, a to je Mr. Anubis, practice with bots, Anubis, ne mogu da verujem da ću da kliknem ovo i da ću da uđem u ovu mapu, ali ajde da vidimo šta tu ima da ponudi, ajde, brzo, brzo tu loadu i brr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 
Nije. Nije. Ajde, brate, učitaj mapu, bre! E, tako, viš, kada malo mu se razdereš jače i odmah te ispoštuje. Prima, ući ćemo ovde. I sad ćemo da pecnemo ove moje komande. Sekundu, ovo ne možete da vidite. Pa ajde da vidimo, brate. Kupimo ovde ovo sve što nam treba. Bombice, ovo, ono i da prođemo kroz mapu. Da vidimo šta ovde ima. Ovde idemo ka B. Bože, mili, koliko uglova, bato moj. Bato moj, pa čemu ovi uglovi odmah? Čekaj, ima, evo ovde ćemo. Nadam se da ne možeš da uđeš ovde da se sakriješ, a? Dobro, ne možeš. Tu smo zaključali novketa, vrat, eto ga dole. Dere se. Da vidimo ovde, B-site, okej. Okay. Ovo me malo podsjeća na Valorant, iskreno. Ovo, ne možeš da slomiš. Ali ovde mi deluje, možeš da se boostuješ, ne možeš da se boostuješ. Dobro, dolazimo do B-site-a. B-site ovde, opet uglovi, brda uglova, dobro tu. Jao, brate, mi ide, mogu ljudi sve da se kriju. Ovo će da bude haos. Ovo će da bude haos. Čekaj da smanjim ovaj zvuk da ne bude toliko glasno. Ali ovo će po meni da bude haos čina. Znači ovde tu mu dođe prolaz za B. On može da drži odavde, brate, AWP. Znači to mora se smokuje. Ovde CT spawn, klasika. Dobro, znači ovde ima još jedan prolaz ka B. Koji... Ako baciš smoke ovde neki, vjerojatno će imati gap gde god da. Možda sam ja malo loše bacio, nije to bio centar, ali... Ali da, bit će teško smokovati ovo. I onda kao staneš ovde, igraš one way i pokosiš ih sve. Dobro, tu smo prošli taj B-site, znači možeš sa B-sajta da rotiraš na mid. Znači možda se splituje ovde, dobro, tu imamo neke kao... Dobro, ovaj prozor, to pretpostavljam da može gore da se penjaš nekako, a? Mogu li... Nešto, a? Ovde je boost gore da radimo. Evo, vodica, klasika. Ništa mi nije jasno gde sam, znači ništa mi nije jasno gde se ja nalazim na ovoj mapi, brate. Ovo je sa test spona da pođeš. Ajde, da pođemo sa test spona ka midu ovde, znači pikuje se. Tu su ljudi, dobro, tu je. Aha, znači ovaj prolaz, možda padneš dole.
a možeš i da ideš ovde na double door, kao, znaš, ono, možda obiješ flash, ovo, ono, flashić padne, ti kao ulaziš ovde vrhunski, a odavde, aha, to je isti put, samo da, brate, previše je ovo, pa šta je ovo, pa čemu onda ova vrata, ili zatvorite ovo, ili ostavi bili sklonite vrata, mislim, a, malo je, vrate, bre, malo je, bre, znaš. Dobro, ovde smo malo pre prošli i sad idemo ka A-sajtu kao terori, upadamo na A-sajt. A-sajt, klasika, brate. Jel Anubis beše bog smrti, ili tako nešto, a? Znači, tačno smrt mapa, brate. Dobra forica, Remice. Tačno smrt mapa, brate, ne sviđa mi se. Uopšte mi se ne sviđa, iskreno. Mislim, ne znam, vidjet ću kad je odigram, ali ovako na prvi pogled, katastrofica. Znači, možeš i gore da se penješ. Ne znam, baš previše uglova imao za kompetitiv mapu ovo, brate, i ovo je katastrofa, po meni, mapa za kompetitiv. Imali su dosta mapa koji mogu da vrate nazad. Mogli su da ubaci Tuscan, mnogo bolje, brate, nego da igraju ljudi ovo sa milion. Mislim, svako će oni update-ovati mapu, kapiram ja to. Update-ovat će mapu, mapa će biti drugačija, ali braćo, sad stvarno mi se ne sviđa ovo uopšte, brate. Trebalo je u stvari da spustim kamericu da vi možete da vidite i minimapu, čak i sad ćemo to da predstavimo. Eto, tako sad možete da vidite i minimapu, ali... Aha, vidiš? Ovde možeš se boostuješ, jel? 100% možeš da se boostuješ ovde dvojica da dođete. I sad na ovo. I on se popne na tebe. Čekaj, idemo da... Sad će Rema da odradi, brate, trik. Bot ADD T. Bot stop 1. I onda bot... bot place. Eto. Ajde, nebitno, pošto ne mogu sada čuči to. Ovde. Ne možeš se boostuješ, a? Pa čemu ovo je prozor ovde onda? Aha. Unlucky. Pa vidi zato gde možeš da ideš, brate, a? Pa ovako malo im lurkuješ. Pa ovde svako će morati po jedan sajt da čuva, brate. Gledaj ti koliko prolaze ima ovde. Znači, boleštija, brate. Boleštija, uopšte mi se ne sviđa mapa. Znači, stvarno, iskreno, na prvi pogled, ovo je katastrofica po meni. Katastrofica lagana. What are you doing? Pa evo, ne znam ni ja šta radim, brate moj. Gledaj, gde sam se stvorio, druže. Molim te, pomozi mi da izađem odavde. Pakao mape. Ima skybox. Dobro, barem smokove možda baciš nekako, a? Biće to neki line-up. Brate, imam, brate, line-up, evo ga ovde. Našao sam, brate, ups, nije taj, ovaj je ovde, brate, promašio sam ga. Gle, baciš ovde, brate, smoke, i on se odbije ovde i smokuješ ovamo da te ne gleda ovde. Da ne može da te vidi, brate, kad prođeš. Zatvoriš ga u zatvor i onda si ti prođeš lagano kroz ova vrata i uđeš na sajt, znaš? Ne znam šta vam kažem, iskreno. Uglavnom, volim promene, volim da vidim druge mape u map poolu, ali ova je mapa katastrofa za competitive po meni trenutno. Previše uglova, previše nekih nebitnih stvari, debilnih, koje mislim da jednostavno za CSGO to nije to, brat. Nemaš toliko utility da čistiš ti sve ove uglove, sad... Kao, pa brate, moraš da igraš pametnije, pa da sačuvaš utility za bolje stvari, pa da znaš šta možeš da čistiš utilitijem. Ne! Znači, nema potrebe, brate, da ulazim na mapu gde moram da se okrećem kao helikopter, brate, da bi overio ugao, razumeš? Uđem na mapu, stavim sense, stavim 4 i onda vidi ga, eno ga tamo, brate, evo ga, evo ga, brate, evo ga, overio sam ovaj ugao, gledaj, sad, ne može da me pogodi, znaš, čemu to, brate, nema, gledaj, ne znam da li može gore da se popne lik, razumeš, ne znam da li može gore da bude, kako je užasna mapa, ali dobro, nema veze, vidjet ćemo kako krene da se igra, pa ćemo da provalimo kakva je situacija, zar ne? Da. Ajmo mi u promene za Kalaš Jemku da vidimo koliko to znači ovako, znate, u igri i to. Ja sam kao profesionalac da pravim te stvari i to, da. Ja sam umeđu vremenu nešto bio stopirao, sad sam provalio tek da sam stopirao nešto recording, pa ono, znači kakav li će da bude ovaj klip na kraju, verujte mi da ne znam, ali nema veze, ajde, idemo da testiramo, brate, Emčicu.
Naravno, vidjet ćemo gdje, mogu, gdje možemo da stavimo, šta možemo da stavimo, koliko daleko mogu da budu i to. Range, far, ovo ćemo da sklonimo. E, da vidimo, brate, 1, 2, 3, 4, 5. Ok, znači treba ti opet 5 metkića na ovu daljinu. Ali dobro, mislim, opet ako povodiš u glavu, brate, lika, znači ta opet je isti đavo, znači glava, telo. Jeste, ako ga pucaš u telo, treba će ti više, ali po meni to nešto nije... Pa nemam pojma, brate. Jeste, bit će problem, ja mislim. Definitivno će biti problem, jer jebija ti ga pucaš, neće ti sva pet otići u telo, logično. Ali, šta znam, vidjet ćemo. Nešto, jeste nerf, ali da vidimo sa A4, na primjer. Pa isti đavo. Jao, neću moći ovo M-ku da igram, brate, znači niste svesni koliko ne mogu ovo čudo da igram. Pa dobro. Jeste na daljinu, brate, jeste malo problemčić sad za A1S, slažem se. Tako da, to će da bude dobar kompetitiv nerf, mislim, A1S je stvarno bila mnogo jača MK, baš zbog tog damage-a. Ali da vidimo, na primjer, mid range, ili da li je 4, 1, 2, 3, 4, i mid range je 5. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, aha, zavisi, 1, 2, 3, 4, 5, dobro. Ovo već jeste problem. Jer vidite kako ja prestajem da pucam, brate, misleći da sam ubio bota. Baš zbog toga što je trebalo 4 samo. A sada kako ih pucaš u telo, namjerno ih pucam u telo, da znate. Treba ti mnogo više da zadržiš, brate, nego... bit će ovo... Znate šta? Iskreno? Je zajebano, bato moj! Je zajebano sad, 1, 2, 3, 4, 5. Pa dobro. Dobro, ajde da vidimo šta će Mr. AWP da kaže. Samo 5 metkića. Dobro ovde. Dobar nerf za AWP, iskreno. Neće moći više onako da stoji, da spamuje. Meni još draže zbog ovog update-a jer ja AWP ne igram, tako da AWP igrači, šta drugo da vam kažem. Ali, brate, da, šta da se radi, šta da vam kažem, osim rip za vas, braćo, rip za vas, braćo, šta drugo da vam kažem, nije vaš dan, definitivno. Meni se sviđa ova promjena za AWP, iskreno, još bolje će da bude sad, AWP ne može da spamuje i te stvari, tako da, ako mene pitate, vrh update, osim Anubis. Anubis nikako ne bi dodao u Active Duty Map Pool, malo sam se ugušio. Ne bi nikako dodao, ali šta se radi, dodali jesu, šta su, ne možemo mi tu ništa, moramo da se prilagodimo i da igramo kako oni sviraju, kako kažu, da? Da. To je to. Ja sam završio, brate, sa ovim update-om, nema šta više da pokrivamo jer sve smo pokrili. Tako da, šta da vam kažem, ljudi, prilagodite se, ako igrate AWP, nemoj da mašite šotove, to je prosto jednostavna stvar sad. Mora, brate, sva pet da pogodiš, ejsuješ i to je to. Svakako, hvala vam puno što ste gledali ovaj klip, naravno bacite like, subscribe ako to niste već uradili do sada. I kao što znate, nastavite gledati do moje, nastavite da igrate deathmatch i samo nastavite da fragujete.